Tokom 8 emisija pratili smo naše izuzetne preduzetnike i njihov put do cilja, ali samo jedan od njih će poneti posebno priznanje hit proizvod za 2019. Direktna prodaja je jedna od najvažnijih veština u kojoj će se naše preduzetničke ekipe sada oprobati. Koliko procenjujete da ćete prodati proizvod do danas? Pa nadam se da ćemo bar nekad 3-4 seta prodati. Desetak komada. 20-57. Proizvodi su na policama, kupci su tu, naši učesnici su do ovde došli uz mnogo rada i našu podršku. Super Srbija. Direktna prodaja. Prvi deo. Nedelja u 18.45. Gledajte na Prvoj, kupujte u Roda marketima.